Poseta vice kancelara kojeg je pratilo oko 40 nemačkih biznismena počela je sednicom poslovnog saveta na kojoj su Vučić i Gabriel zaključili da će strukturne reforme u Srbiji doprineti razvoju i dolasku nemačkih investicija. Nemačka je najznačajniji privredni i politički partner Srbije, poručio je premijer Vučić i rekao da će Srbija nastaviti sa strukturnim reformama. On navodi da ne vidi zašto bi nekome u Evropskoj uniji smetalo to što Srbija ima dobre i razvijene odnose sa Rusijom, iako je njen strateški cilj priključenje Uniji. Na putu smo ka Evropskoj uniji, želimo dobre odnose sa Rusijom. Srbija nije uvodila sankcije Ruskoj federaciji i mi mislimo da bi to bilo svakako štetno za Srbiju i mislim da ja to nisam krio ni od Zigmara Gabriela. Dakle, kao što sam rekao, svuda pošteno kažem ono što mislim u politici naše zemlje i sad ne znam hoće li Zigmar nešto da kaže, da možda nisam nešto drugačije rekao. Ne, to je upravo ono što je premijer rekao meni. Srbija je na putu da postane član Evropske unije. Ona ne može da profitira od pomoćnih mera koje postoje i imam razumevanje za poziciju Srbije. Srbija je zahvalna Nemačkoj na podršci na evropskom putu, rekao je premijer i ponovio da Srbija ne želi da bude najsiromašnija zemlja Evropske unije. Mi nikoga ne molimo ništa, mi hoćemo da zaslužimo svoje. Mi kada budemo deo Evropske unije ni slučajno ne želimo da budemo najsiromašnija zemlja, ni slučajno ne želimo da nam neko udeljuje pomoć i milostinju. Mi želimo da se ponašamo kao ozbiljni i odgovorni ljudi i da teškim merama Srbiju dovedemo do toga da bude i ekonomski uspešna. Pred Srbijom je težak put ka Evropskoj uniji, ali uveren sam da Srbija ima veliku šansu da taj put pređe uspešno. Reformski proces zahteva mnogo od Srbije i ja sam iznenađen kako se premijer nosi sa problemima na reformskom putu. Mi podržavamo sve na tom putu. Interes Srbije je članstvo u Evropskoj uniji, ali i Evropi su potrebni Zapadni Balkan i Srbija. Srbija posebno značajna jer je najveća i ne sme da bude prepuštena samoj sebi. Trgovinska razmena Srbije i Nemačke iznosi oko 3 milijarde evra i stalno se uvećava. Izvoz iz Srbije povećan je za više od 6%, a uvoz za više od 8%. Želimo dolazak Clemensa Tönnisa, želimo dolazak najvećeg evropskog privatnika mesara, dakle za mesarsku industriju, za stočarstvo, za našu poljoprivredu. Mislim da smo blizu da se sa njima sve dogovorimo. Želimo kompanije od onih iz IT sektora do automobilske industrije, želimo oni koji su ovde da uvećaju svoju proizvodnju i svoje kapacitete. Posle poziva srpskog premijera prijavio se veliki broj privrednika koji su zainteresovani za investiranje. Sprovedena je i anketa koja je pokazala da je 99% privrednika koji su već ulagali u Srbiji zadovoljno. Berlin će opravdati poverenje Beograda u partnerstvo sa Nemačkom. Za nemačke privrednike najvažnije pitanje je vladavina prava i pravna država. Novina je osnivanje Nemačko-srpske privredne komore, institucije koje Srbiju stavlja na mapu potencijalnih destinacija za nemačke investitore, za koje je najvažnija vest da i u Srbiji imaju sigurnost ulaganja.